Tako da jednostavno, znači, iza njega se nalazi Voronež, gde je takođe ovaj vojni aerodrom i sve je to na neki način trebalo ovaj, sa ovim osvajanjem teritorije, koji nije mali, ovo što je rekao ovaj kolega, znači radi se o 28 do sada osvojenih mesta, u tom demografskom smislu nije to možda puno, radi se negde oko 2000 ljudi koji žive na toj teritoriji, ali sa teritorije čitave, znači, ovaj oblasti je pomereno skoro 200.000 ljudi, 120.000 ljudi je već raseljeno, a negde oko 60.000 ljudi se sprema da napusti ovaj svoje domove u slučaju potrebe. U svakom slučaju, znači, možemo da konstatujemo u tom vojničkom smislu, u trenutnom smislu, ne analizirajući šta će se dalje desiti, možemo samo da kažemo da su Ukrajinci uspeli da iznenade Rusku federalnu službu bezbednosti i ovo je jedan od većih propusta federalne službe bezbednosti koja je dozvolila da jednostavno, znači, da u tim graničnim oblastima, znači nisam slučajno nabrao Brijansku i ovaj Kursku i Belgorodsku oblast, znači te granične ove linije su morale biti zatvorene hermetički, ne samo tehničkim sredstvima, nego i vojskom, tako da ne postoji mogućnost ovaj, da ukrajinske ovaj, snage postignu neki značajniji efekat.